Smo i do sportskog bloka. U toku je četvrtfinalni duel Lige šampiona za stonoteniserke u kojem su se sastale ekipe Novog Sada i šampion Evrope Tarno Brzek. Meč na Spensu prati naša Jovana Kožlović. Jovana, naše stonoteniserke postigle su zaista veliki uspeh plasmanom među osam najboljih ekipa, ali pred njima je sada veliki izazov. Igraju protiv aktuelnih prvakinja. Plasman među osam najboljih u Evropi je veliki uspeh, ali eto tako se namestilo da igraju protiv dvostrukih šampionki i aktuelnih šampionki Evrope, ekipe koja dolazi iz Poljske. Ono što je bitno, naše devojke su igrale i dva polufinala Kupa Evrope, evo sada su stigle do četvrtfinala Lige šampiona i svakako da to donosi veliki broj bodova i u nekim narednim sezonama popravit će naš plasman na rang listi. I ono što je bitno, donosi iskustvo našim igračicama kao što su Maksuti, Erde i Jokić, ali eto nešto više o tome reći će mi i bivša igračica Novog Sada Aleksandra Savić. Aleksandra, hvala ti što govoriš za razglednice. Evo, iz tvog ugla ti si igrala, osvajala si titule sa Novim Sadom, igrala si velike mečeve. Koliko je ovo bitno za stonoteniserke Novog Sada da igraju protiv prvaka Evrope? Prvo želim da pohvalim devojke, stvarno su postigle izuzetan uspeh. Do sada su to radile na domaćoj sceni, a evo sada su napravile uspeh i na evropskoj. Mogu da kažem da su napravile velik uspeh povodom ovog ulaska u četvrtfinale, a sigurno im danas ovaj meč je veoma bitan, pogotovo što je došlo veliko ljudi da gleda i verujem da će im biti velika čast da danas predstavljaju klub u Spensu. Evo ovde možemo slobodno reći imamo pravu fudbalsku atmosferu, imamo dosta navijača što donosi svakako popularnost ženskom stonom tenisu. Imamo ovde dve igračice, dve kineske igračice koje su ostvarile velike rezultate na olimpijskim igrama, a tu je i Rumunka Samara koja u poslednjih 20 godina slobodno možemo reći najbolja igračica Evrope. Koliko će to onako na nekom individualnom nivou doprineti našim igračicama? Pa mislim da im je ovo jedno veliko iskustvo. Ovo su sve mlade igračice i danas imaju čast da igraju protiv igračica koje su među najboljima i na evropskoj i na svetskoj sceni. Tako da mislim da će im ovo biti jedno veliko iskustvo i podstrek za dalje treninge i osvajanje. Hvala ti mnogo, Aleksandra. Eto, čuli smo, poštovani gledalci, ovo je prvi duel, revanš je za dva dana u Poljskoj. Mi ćemo ostati da ispratimo mečeve do kraja, a celokupan izveštaj biće u sportskom bloku Vojvođanskog dnevnika. Toliko za ovo javljanje sa Spensa. Teodora. Jovana, hvala ti najlepše. Zaista je lepo videti da je Spens pun i da svi bodre naše stonoteniserke.